Mladiću, 10. put polažete vozački ispit. Molim vas, skoncentrišite se. Dakle ovako, u malenoj uličici s jedne strane je veoma stara baka, a s druge strane je jedna ovako zanosna, seksi ženska. Po kome biste vi nagazili, mladiću? E pa, baku? Ne žurite, mladiću. Ne, žensku ovu. Ama kočnicu treba da nagazite. Sljedeći.